Evo ovako, ja ću da vam predstavim sad ukratko band koji se zove Grapefruits. Ja se zovem Milan Kerezović, sviram gitaru i pevam. Bubnjeve svira Vladimir Kojić, a bas gitaru svira Branko Đinić. Band postoji, mogu reći, već nekih 3,5 godine. Mada mi radimo prilično sporo, ako i polako, ali to je zbog toga što se držimo nekih starih narodnih izreka, kao što je da je baba Muško, zvala bi se Duško. Na put novi pustite da zaboravim, da zidovi pustije
jutro mojoj slavi. Znači, što se tiče same muzike, mi smo jedan od bendova koji, onako, nismo baš nešto žestoki, znači, malo koristimo distorzije i tako, nije baš neka gitarska svirka. A, recimo da je to neki rock'n'roll zasnovan na nekim bendovima iz 60-ih, kao što su, na primjer, ne znam, Country Joe and the Fish, zatim ima malo Tom Waitsa, i tako neke muzike, ima malo u nekim momentima tih surf gitarica i tako. A pesme pravimo tako što uglavnom, znači, Branko i ja pišemo neke tekstove i na probama radimo koji svi aranžmane. I to je to otprilike, sad kako kad, zavisi sve od pesme za pesme, jel? Ali uglavnom tako ide, znači, neke pesme zajedno pišemo, ja i Branko, po principu ja napišem jedan stih, onda on napiše jedan stih i tako. Ovo, da, jako duboki tekst. I neke pesme on napiše sam, te su preduboke, znači. A ja pišem ove banalne pesme. I kako se zove, inspiraciju nalazimo u, kako se zove, pao naš, koji svi na nekom okruženju. Života. Vratim, zakačim se s nekim prevelikim brkom. U času tenzija se stvore, ni cigara ne dogori, a već trojica me gledaju mrkom. I odmah počnem da se znojim, ne zbog toga što se bojim, nego što mi živci izlaze na nos. Nokte sam izjeo treme, više nema dileme, već sutra počinjem da treniram kickboks. Jaka i ni malo niska, bivša bacačica diska, pa ćutim pokunjem pred brdom mišića. I odmah počnem da se znojim, ne zbog toga što se bojim, nego što mi živci izlaze na nos. Nokte sam izjeo treme, više nema dileme, već sutra počinjem da treniram kickboks. Mislim, grapefruit znači u prevodu znači sivo voće, što ja sam zapravo
što ono kao voće daje tu, kao varijanta, znači pošto imamo, sviramo prilično slatkastu muziku, onako simpatičnu, ali tekstovi su prilično, uopšte tematika je malo onako pomračena. Tako da smo zato nazvali The Band za sivo voće. I u stvari to je igra reči, znači kao, jel, voće, grejfrut, pa mi smo tada napravimo tu malu igru reči kao sivo voće. Pa šta ja znam, ja sam potpuno u tom fazonu da otvoren sam za saradnju sa nekim ljudima koji rade potpuno drugačiju muziku od nas. Recimo ima neki bendo koji sviraju, recimo, dosta onako žešću muziku od nas, šta ja znam, koji su, ne znam, ima neki bendo koji su po uzoru na Primusa i tako te bendove koji meni, recimo, meni to super da mi sad sviramo s takvim jednim bendom. Prvo zbog toga što, mislim da publika koja dolazi na svirku takvih bendova treba da čuje nešto što mi radimo. Znači, što nije tako tvrdo, opet ima sličnu priču, samo malo drugačije ispričano. Ali, mislim da je to super. Nema bendova koji sviraju nešto slično kao mi. Može se reći da ima ta, ono, somborska škola rock'n'rolla, mislim sad je to onako malo pretenciozno, ali tih bendovi, recimo kao što je Fantasy Kiseli band ili Huči Kuči banda, mi smo možda bliži njima nego nekim novosadskim bendovima.
rađa se dan, umire tvoj najlepši san. Crno-belo, a tako šareno, dok tako sivje ovaj šareni svet. Pa nemamo, mislim, u principu nemamo neke ambicije, mi smo prilično neambiciozni likovi i ono, ovaj, ambicije su nam da se dobro zezamo, da na svirke dođu naši prijatelji, da se svi lepo dobro provedemo i to je to otprilike. Znači, najveća ambicija nam je da uživamo dok stvaramo tu muziku i to je to. Otprilike,